Jedna stotinak hiljada. Da malo pristojimo na naš iznemljeni stančić. Vraćamo za najviše 3 mjeseca. Da, joj, 50.000 bi nam pomoglo. To bi bez problema mogli da vratimo do jeseni. Dosta bajki, niste deca. Imate Societe ispred nosa. Oni sigurno imaju neki kredit za vas. Kakav god kredit da tražite, dođite u Societe General Banku. Baš mi nekako žao što ste se uselili.